Fora, laže. Nemo, kako, svi bi mi rekli. Pite koga hoćeš, za koliko sekundi mi treba, prošle godine trebalo svi 10 puta da pobignem i ovaj godin. Gore, gore i gore. Ja, jeste, ja ću da preskačem ovo, ja sam podala pa ću da glomim noge. A što čisto ne kažeš, brate? Zato? Ali ne, ozbiljno ti. Jer mi želim da odeš. A dobro, na kraju ću ja sebe da iskasapim kroz takvo da proletim. Ako je to cilj... A ti mene ucenjaš samoubistvo? Ne, ne, nije to samoubistvo, nego ću da proletim, brate, pa šta Bog da. Ako ne izdržim, brate. Ja znam sebe. Razumeš? Ti to oželjak tu imaš. Da. Tvoj drugarica mi što ti je slala kaj poznanog godina. Nemam ja s tim. Nemam ja ništa s tim. Što je sa strane? Da. Ja nikog ne ucenim nego pitam, brate, šta? Ja bi tebi rekao... Što mi da zagledaš obrve danas? Pa nije, gledam ovde, ovo mi... Vidao sam to sad. I sve hoću ti biti.